Pre svega smo se potrudili da povećanje plata, to je bio jedan od značajnih faktora, to sam rekao predsedniku Vučiću kada sam postao ministar odbrane, to je jedan od ključnih faktora koji su bili važni za pojačavanje standarda pripadnika vojske i moj zadatak je naravno da uradim sve što mogu da ti ljudi žive kvalitetnije, bolje, ne samo u smislu plata, nego u smislu svih onih socijalnih primanja koje oni imaju u Ministarstvu odbrane, odnosno vojsci, da bi imali oni i njihove porodice normalan život. Počeli smo proces izgradnje stanova, dakle za pripadnike službe bezbednosti, naravno vojske, i hoćemo da ti ljudi imaju krov nad glavom, da imaju normalan način da dođu do stana po povoljnim uslovima. Uz to bolje plate hoćemo naravno da ponudimo i moderno usavršavanje. Mi imamo po prvi put posle nekog vremena imamo jedan pozitivan trend u smislu povećanja broja ljudi koji se interesuju. Evo pre samo dva dana sam imao priliku da vidim prijem novih, faktički još za neki dan će biti zvanični prijem, ali novih 90 podoficira, od kojih je najveći deo došao iz civilnog života i koji su završili kurs i koji će biti podoficiri vazduhoplovno-tehničkih struka i biti raspoređeni svih 90 u ratno vazduhoplovstvo. To je 90 novih ljudi u jednom danu u ratno vazduhoplovstvo. To tako nije bilo, 20 godina se to nije desilo. 20 godina je najmanje, oni kažu i više, ali evo ja kažem 20 sigurno. Da u jednom trenutku, u jednu službu dođe 90 novih podoficira i to najveći deo van sistema vojske. Pošto je bio javni konkurs, naravno su se neki ljudi koji su profesionalni vojnici isto javili. Mi imamo novi konkurs. Taj novi konkurs traje do kraja ovog meseca i gde primamo novih 102 ljudi koje smo oglasili, dakle, na slične dužnosti i očekujemo da će nam se tu dosta ljudi javiti. Dakle, to nam je bio važan zamajac. Razgovarao sam sa predstavnicima Vojne akademije, sa Univerzitetom odbrane, da pojačaju svoje kapacitete, jer smo imali veće interesovanje i za Vojnu akademiju, ali i za usavršavanja, jer su i usavršavanja važna. Meni je važno da kroz karijerno napredovanje ovi ljudi imaju priliku da budu obučeni, da budu trenirani, da oni dobiju priliku da napreduju ne samo u smislu čina, već i u smislu znanja koje će koristiti u vojsci. I to su sve faktori za koje očekujem da će dati rezultate, koji će dati rezultate da ljudi i žele da ostanu u svojoj vojsci. Dakle, oni su i dobro motivisani, ovo su iskrene patriote, ljudi koji vole svoju zemlju, ali naravno i kroz ono da imaju kvalitetniji život, dakle nešto da imaju priliku da svoje porodici priušte, da znaju da to što rade za svoju državu, za to što su opredelili da služe u vojsci, rekao bih, možda složenijem pozivu koje naša zemlja ima, da to znači i da od toga mogu da žive. I hteo bih da kažem još jednu stvar, da pozivam, hoću da pozovem još jednom i sve pripadnike vojske i Ministarstva odbrane, ali i građane Srbije, da se vakcinišu. Veoma nam je važno, vidite da su trendovi dobri, vakcinacija daje rezultate, ljudi ne umiru ako su vakcinisani, odnosno mnogo lakše simptome imaju. I svuda u svetu, ja sam to proučavao, pitao sam i da mi pogledaju za druge zemlje sveta. U velikom broju država, pa i Evrope, vakcinacija u sistemu odbrane je obavezna. Dakle, jer se podrazumeva da ovi ljudi moraju da budu upućeni da rade neki zadatak. Moraju da budu uvek spremni da brane svoju zemlju. Mi ne želimo bilo koga ugrožavamo, dakle, naša politika je tu vrlo jasna. Politika predsednika Vučića je potpuna stabilnost u našem regionu, jer hoćemo se fokusiramo na ekonomiju. Ali zato ovi vojnici moraju biti spremni da izvrše svaki zadatak, da bi bili spremni da izvrše svaki zadatak, moraju da budu zdravi. I da kažemo, videlo se i do sadašnjem toku vakcinacije u Srbiji, da je ta vakcinacija dala dobre rezultate u imunizaciji, zahvaljujući tome što naša zemlja uspela da obezbedi veliki broj vakcina. Mislim da smo uspeli da napravimo nešto što mnogi drugi nisu. Još jednom hoću da pozovem ljude, da ih zamolim, da prihvate ovaj poziv i sve druge apele, pre svega zdravstvenih radnika. Pogledajte na VMA, uopšte u vojnom zdravstvu. Preko 95% imunizacija među vojnim lekarima i medicinskim osobljima. Pa valjda ti ljudi koji znaju šta rade, oni su najobrazovaniji od nas u toj oblasti. Pa valjda treba da sledimo njihov primjer. Ako su oni bili dovoljno svesni da to urade, nema razloga da to ne urade i drugi.